Spremite se za veselje, Milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milence ta, prasence ta, da pojede hoće. I da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence prasence u epizodi Prokleta prasetina. Ne, ne! Dakle, gospodine Vučko, vi ste izgleda opsednuti tim... Kako se zvaše, ono? Milence, prasence! Počnimo sa par prostih testova da vidimo koliko je ozbiljan vaš problem. Recite mi, na šta vas ovo podsjeća? To je on! To je on! Da probamo nešto drugo. Ja ću da kažem reč, a vi mi recite prvo šta vam padne na pamet. Bicikl? Prase! Kišobran? Prase! Sir? Prase! Prase, prase! U redu. Još nešto. Da obavimo još jedan pregled. Vama je glava stvarno puna tog praseta. Šta mogu da uradim? Da razmislim. Čim uključim ovu spravu, svaka pomisao na Milenceta će da izazove mali fizički bol. Krajnji rezultat će biti da više nikada nećete pomisliti na Milenceta prasenceta. Razumete? Da, doktore. Pa, uključujem spravicu. Au, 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 au! To je pitanje životnog stila, dragi moj gospodine. Morate da promenite način na koji živite. Morat ćete da radite dobre stvari za prasiće, da imate lepe misli o prasićima. Prasići jednostavno moraju da postanu vaši prijatelji. Još nešto? Pa, uvek možete da postanete vegetarijanac. Šta? Aha! Stižemo je prvo dobro delo za danas! Izvolite, dušo! Oh, baš ti hvala! Au! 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 U redu. Evo dobrog dela broj dva. Hajde, hajde, mala beba je izgubila zvečku. Jao! Kobasice! Šta to radiš? Mogu da objasnim. Hteo sam da pomogne malo i bebi. Jao, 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 stanite! Stanite, stanite! Ispala vam je! Kradeš tašne, a? Polazi! Ne, ne, ne shvatate, nedužan sam! Ja, nema veze, nema svrhe! Mora da postoji način da ovo učinim ukusnijim. Ovo je već bolje. Njam, njam! Izvinjavam se. Ovo nije prava stvar. Pismo od mog kluba.
Dragi gospodine Vučko, do mene su doprle vesti o vašoj dobroti prema prasićima, kao i o drugim dobrim delima koje ne priliče vučjoj naravi. Ovo, kao i priča o tome da ste postali vegetarijanac, primorale su me da vam ukinem članstvo u klubu vukova. Molim vas da što pre vratite svoju člansku kartu i zube za grickanje. Vi niste vuk. Više niste vuk. Više ne znam ko sam ja. Više nisam vuk. Više ne znam ko sam ja. Sljedeći. O, doktore, na izmaku sam snage. O, to ste vi, gospodine Vučko. Jedva sam vas prepoznao. Milence Prasence mi je uništio život. Izgubio sam sve, čak i svoj identitet. Više nisam Vuk. Ja sam niko i ništa. Morate da mi pomognete. Dakle, treba vam novi identitet. Možda bih mogao da vam ga dam, pa da odjednom rešim i vaš, a i problem prasića. Oh, možete li, doktore, molim vas! Pospani ste, gospodine Vučko. Mnogo, mnogo, mnogo pospani. Da? Zdravo, može li Milence da izađe da se igramo? Šta? Sa tobom? U redu je, ne brinite, vidite, ja sam prase. Molim? Ozbiljno jesam, ja sam veliko, debelo, masno prase, baš kao vi. Evo ti ovo. Oh! Oh! I gubi se odavde. Oh!